veštica. Tata ih je našao na tavanu dok je tražio ukrase za zabavu. Strašno zve! Zmaj! Vampir! Kauboj! Vatrogasac! U dnevnoj sobi ćemo sigurno uspjeti da napravimo lepu fotografiju za baku. Dobro, Maksi. 3, 2, 1. Rubi, zve! Maksi, hoćemo li ikad snimiti lepu fotografiju za bakim poklon? Isn't that?